napiši u chatu po tebi trenutno ko ima dobar content, ko ima zanimljiv content po tvom mišljenju. Pa da vidimo, da komentarišemo. Tešić. Ako Tešić ima bolji content od mene, definitivno ja treba da idem da skočim sa nekog mosta. Na što bi mogao da potrošim pare danas? Izašao novi PlayStation 5 Pro! Pa ja to moram da vidim! PS5 Pro! Kupi sada! O moj Bože! Konzola koja će da tera sve igrice koje trenutno imam, jebeno isto! Jebeno isto. Isto. Apsolutno isto. 30 FPS-a. Kupuješ istu konzolu! Istu konzolu kupuješ, liče. I daješ 500 evra više za nju. Istu konzolu! Istu konzolu. Istu konzolu si kupio, liče, i dao si 500 evra više za nju. Se neko spreda sa mnom? Se neko zajebava? Se neko zajebava sa mnom? Aj, molim vas, recite mi. Pošto ja pokušavam da shvatim neku priču. Aj, molim vas. On ima bolji kontent od mene. Ajde. On ima bolji kontent od mene. To ste rekli. On ima bolji kontent od mene. On.